Osnovna škola Dušan Radović na inicijativu učenika, ali i vašu inicijativu, pokrenula je zaista jednu divnu humanitarnu akciju da pomogne na takav način svojim drugarima, učenicima koji su pretrpeli nesreću u saobraćajnoj nezgodi. Evo da čujemo šta se sve planira tokom ove nedelje. Pa ove nedelje planiramo, znači, u subotu, to je jedna od prvih aktivnosti u okviru humanitarne nedelje, znači naše škole Dušan Radović, u hali K, znači 23. decembra u 12.30, organizujemo humanitarni turnir u fudbalu. Mislim da je u pitanju mali fudbal, s obzirom na zatvoreni teren. Borba za život, posvećen, znači, Aleksandru Ćiriću i učenici Anđeli Andrejić, koji su povređeni, znači, nedavno u saobraćajnom udesu kada je lekarske škole. U humanitarnom turniru učestvuju pre svega učenici od 5. do 8. razreda, verovatno nekim međusobnim igrama. Utakmice su kratke, naravno. Njihovi profesori fizičkog vaspitanja su ih već organizovali. Zatim su se u akciju uključili učenici srednje stručne škole, čiji je učenik Anđela, i uključili učenici tehničke škole, čiji je učenik Aleksandar Ćirić. Tako da će to biti jedna od revijalnih utakmica i, naravno, zanimanje za humanitarni turnir pokazale su članice ženskog fudbalskog kluba Jedinstvo. Čule su za akciju preko društvenih mreža, iskazale svoju želju da učestvuju u tome. I prekriče smo dobili molbu, ja mislim da je dom učenika mlekarske škole, koji je takođe sastavio tim, pa ćemo vidjeti, verovatno će se obračunavati međusobno. E sad, da kažem, ono što je meni bitno jeste da je to bilo na inicijativu učenika mog odeljenja. Nikola Vidojković, učenik 7. razreda, je došao na ideju da bi bilo lepo organizovati humanitarni turnir. Inicijativa za pomoć učenicima je već postojala. I naravno, kao razredni starešina, ja sam želela da prevashodno izađem deci u susret. Rešili smo, znači, da se organizujemo preko društvenih mreža, mislim da je to sada trenutno najbrži put kako bi stigli do toga. I za sada zaista imamo jak odziv. Takođe, najveća pomoć je sledila od gradske uprave, znači ovom prilikom se zahvaljujem. Imamo nesebičnu pomoć stvarno Vladice Tošića, on je predsednik Fudbalskog saveza grada Pirota, izvinjam se pošto nisam iz Pirota. I obezbedio nam je, znači, sponzorstvo za zahvalnice, za banere, znači dovešće na profesionalne sudije, što nama svakako znači u čitavom tom procesu. Verovatno će izostaviti mnoge, znači, ali tu je, da kažem, i Jovica Jovanović, znači, koji nam je obezbedio Halu K za takvu aktivnost, i veliki broj ostalih ljudi. Veliku podršku imamo takođe od udruženja MNRL, znači, kojima ćemo se svakako na neki drugi način odužiti. To je prva aktivnost u nizu čitavih aktivnosti.